Meštani udaljenih sela nemaju često priliku da preventivno prekontrolišu svoje zdravstveno stanje. To su kao motiv za novu akciju videli u udruženju GEA i zato realizuju projekat Lekar volonter. Ideja se izrodila iz višegodišnjih ekopatrola koje sprovodi udruženje kada su uvideli koji problemi, pored ekoloških, more staroplanince. Doktorka i volonteri obilaze staroplaninska sela. Do sada su bili u selima Rsovci, Visočka Ražana, Brlog, Jelovica, Dojkinci. Doktorka i naš član Snežana Stavrić je došla na ideju i na predlog da to budu pregledi koji neće remetiti plan rada doktora koji inače dolazi na selu, a nešto gde oni mogu da opet dobiju neke bitne i važne informacije, a to su pregledi nivoa šećera u krvi, krvnog pritiska i naravno nešto što je možda još bitnije, svi koji se budu zainteresovani i odazovu se pregledu, ujedno mogu da popričaju s doktorkom, mogu da dobiju informacije različitog tipa koji ih zanimaju, da ne bude to klasičan onaj pregled. Ovo je neformalan, ovo je volonterski, znači rad doktorki i tima, projektnog tima je volonterski. Sve aktivnosti je podržala gradska uprava. Udruženje GEA pristupilo je Savezu ekoloških udruženja Zelena lista Srbije, tako da sada grad Pirot ima svog predstavnika u ovoj mreži i doprineće da se o lokalnim ekološkim problemima raspravlja na nacionalnom nivou i da se zajednički pronalaze rešenja. Deo su i tima Zelena stolica. Čuveni program Zelena stolica gde se pored ovih klasičnih problema kojim se bavimo, bavimo se i pravnim aspektima, bavimo se i problemima koji nastaju kada ministarstva i zakoni ekologije, zakoni života i sredine budu zloupotrebljeni, budu neprimenjeni, tako da postoje pravni, celi pravni timovi ozbiljnih organizacija u Srbiji koji se bave još nekim problemima koje mi obični ljudi ne vidimo, a svi smo tu upoznati, svi znamo da postoje kršenje pravila u ime ekologije. Paralelno sa novim projektima nastavljena je i realizacija prošlogodišnjeg koji se sprovodi pod pokroviteljstvom ekosistema Nacionalnog programa mladih istraživača. Volonteri Udruženja za ekologiju GEA učestvovali su u njihovim obukama i kampovima.